Nikad iskreni, gosti u emisiji Zadruga Narod Pita bili su bivši zadrugari Lepi Mići, Marko i Njušević Janjuš. U program se uključila gledateljka Branka iz Beograda. Janjuše, nažalost, ne možeš da se rangiraš visoko jer nisi čovjek koji iznosi svoje mišljenja. Nisi iskren. Oprostili bi mi tebi da si ustao i rekao zaljubio sam se. Mićo, ti si za Anabelu uskakao kao da ti je rođena sestra. Gagi me nervira kao osoba, ne zna rečenicu po sastavi, to što je tu kao ženu, ne mogu da opravdam. Da se Luna takmičila, pobedila bi, govorila je gledateljka. Ja sam branio osobu koja je bila ponižavana od strane svoje ćerke, bivšeg muža i zeta. Ako iko vređuje mene, to su bila Anabela i njena majka, to je bilo u Zadruzi 1. Ja sam kao čovjek analizirao i stao na stranu onog koji je u pravu. Sa Gagim sam bio super i kad je imao sukob sa Saškom Karan, ja sam bio na njegovoj strani. Kad je njegov odnos sa Anabelom u pitanju, ja sam stao na njenu stranu. Ja sam branio stavove i principe, ne Anabelu Atijas. Sva pitanja završena Luni. Bavimo se nemoralom porodicu Đagan. Ja sam branio Anabelu za stolom. Ne mogu da kažem da je Gagi u pravu što je ispucao u glavu. Rekao sam ja Anabeli kad nije bilo pravu, odgovorio je Miće gledateljki.